došao neki klub I neki meni Filipinac, a tamo kad sam izašla, sve to svoje mladosti, sve to svoje 2010. koliko sam imala, 21 godinu, ajde. I bukla se ja, sredila se sve, izašla, a devojke koje tamo izašla, sličino su bile Poljakinje, Nemice, ono, evo ovako, gledaju kao ja, a sa 20 kila više, čekaj, tako idu za ugrad. A ja, ono, mi srpkinja, ono, sredimo se, sve kratko, štikle i sve. Dolazi me I meni neki Filipinac, mislim, kad bio neki. I dan danas ih ne razaznajem, ali radila sam sa njima, ne znam, neki Azir. I on meni kao, da se slika sa mnom. I ja rekao, vrate, znaš, onako smarač, pita me, prvo da je rekao, ne. I rekao, kaže mi, ja mu rekao, šta sam, kako sam vešao, znaš što priču, kako sam ga zove. Ja sam na njemu rekla, 20 eura. Znaš ono, znaš ono, oko 20 eura. I on dođe, ako otvara I broj, imao je 190. I kao da, kuku. Ja uzem I slikam se sa njim, ja ne moram. On je meni gledao sad drži. Tako, mislim da, bilo je da smo neka, ne znam, da recimo 200 eura, I znam da nije imao dovoljno, da ima recimo 190 ili 180. Što nije posadnje? Čuti pre ovo. Ja, ja, ali ja tomu rekam, znam da neće niko normalan da da, ja I zebancije rekao. Pa nek kažu ovo 200 eura. Ali kukom I zebancije, kao slika sam neko 200 eura slikanja, što da. Zebam, kao I okrenem, glavu. I on dolazi I kao ostavlja, neko je bio neka devojka je bila sa njim, I on kao neki mali, smešan I kao otvara I kao ja imam kao sam onoliko kao kepu. I onda slikam se, hvala ti. Bože, zamisli to. Bože, ja dolazim kući, kaže mama je... Tako u Kini, kad si bila u Kini. Da, u Kini. Ali nešto je pazno što ja Janjuša imala na Facebooku, nisam to, tek sam posle skontala. Videla sam snimak da Janjuš isto u Šangaju, isto taj bun se zove, taj deo da se šeta. I isto tuda ima snimak Janjoš kako šeta, lik je ogroman, znači su svi mali, belac, plav, šeta se I oko njega, znaš je koja je to masa, kao da je on Beyoncé, ne može da veriš, svi se slikaju, svi mu vičaju, ide, nekoga je njegov snimao, ne može da veriš koja je to masa, a sa mnom isto, nije tako bilo, ali je, dođu, znaš, ono, vide se Belkinja, pa se slikaju su to, ja rekao, kao, Beyoncé, znaš, znači, samo...